osjetiš da nešto ne ide, da nešto... Znaš, balavci kad se popali na poeni, znaš, kad je najgore. Balavci poeni gravaju na takvi. Razumiš? Tako smo bar mi radili, tako i sad. Kurac, treba i jačeg da bi došao do ime. Lele, majko. Jedna... Golbe. Ajmo torbe do. Jedna pička... Suti se zade. Ding u glavu oko, ding udara me sam, ding. Jedna brata je rekao, brat, ajmo si nešto on, ne, valja. On se navadio na alkohol, ja ne pijem. I jedan se neđe ti izvuku, rekao, nas, iskoj zidu, pa kada. Opet čipu u zidu. Tira! Vraći od pavlja. Sad ću se posle pavlja. Leti u plašet po vazduhu. Kuku rekao, šta se desi? I brat rekao, iskače naprijed, iskače na mobilcu. Iskučite na brata, svi se rekao oni, a meni brata izostavljaju. I ja se spomni, jer je Kostić. šta sad? Ne znam odakle smo došli. Ne znam, znam kola smo stavili takoj. A sad gledam put ovamo, put od ovud, neki, ne znam, veze nemam. Purre, koji je pa mu znate šta je sad? I onda specicu, znam mora da ima u svaka kola dizalica, nešto mora da ima. Jedna, da, šofer, pozadnje, traži ništa. Druga, ama baš prazno. Druga i treća golf na moju Anu, crven golf. Znači na Ana, predstavljaju kako moje godište. Iz Lipovića? Ne, nije iz Lipovića, za Košicu. To je u Lakošicu bilo, ne u Lipoviću. U Lakošicu, sa Lakošicu ti pričam. Cepano neka letnica ovo, koje vrate, ću te naljutim se no, koje se no. Rekao, bamu majko Bogo stavljaju ništa. I brata rekao, ajmo beži na gore. Ajmo, pa ti zadnjim negdje, mi smo pošli u šumu. Tamo Lakošička šuma. Idemo na gore, noć, ovo pa ne vidiš prst. I samo, brate, ko na film. Samo čuješ nešto. Krenuo, ono ovako je bilo. Poznam, lele, rekao, majke. 5 metra od nas. Na brate, samo ga nabije za zid. I samo, to ti grupnjak jebi ga, za zid i koje. Samo se bojim da me neko nešto ne ubode. Eto, brate, da ništa nisam imao, da sam imao mrtvi do kolena. Udri, koje ćeš, brate, ne možeš. Ono, možda pokušao da preskoči zid, pa došao sa sve na zid. Ja polno od dvorište pada, otido tam tražim nešto, otplenju vilu, nešto, bilo šta tražim. Izgubio sam se polno od dvorište, ne znam šta je. Poneki koprive, lela je majko, je za živo, kad moj brat, telefon imao. Tijelo! Će dođeš? Hajde. Evo. Zvao i policija došla, veterala ga. A u tuču, kako ga nagazili, patika mu ispadne. Patika, crna, oko kožna. I ja, zamisli, ideš i neki bunar, brate, oko putevi. I bunar, brate, ima, tu. Veliko vidim, brate, ova patika na onaj teren. Veliko, brate, te pali ga, bacili ga u onaj bunar. To, brate, znači, puško da sam znao, uopšte bez pitanja, uđi u kafići, znači, trs. Ništa. Znaš kad sam došao dom? Prvo sam tražio put. Ono orijentišem se, znam ko autoput mora da prolazi kola. Pa to kroz neke pšenice, pa kroz neke deteline. Jao, jedva dođe dom. Dođe dom sve krvamo, teke sam, pljujem, ovako, ono, dosijem krv. Ovakav sam bio. Kad dođe on u krevet, sam rekao, jebem li ti rekao krv. On se smeje, smeje se što sam otekao volki. On da iška krve, on ništa bolje mene nije. Samo što ledo smo tetivo najbogati. Sajm nemoja! U sobu Bože! Koji go rekao uvede? Je rekao, jao, dete ti je kad se digom. Jedna se sitna sviđa, ona stapila šla. Stali sinko more, ben si rekao, sestru pa tebe u pisku. I dalje nadašla još jedna, glavu tek izgubio. Žena, si vrsta ti rekao, majke ti, vrati. Eto ti balavci. Neće, ali to su te 14 sve da ne piše. No, ove. Pa brate, bemi ga. 20. Gdje mi su činilo 20 u noć. Ja mnogo ove, brate. Pa skola, pa tražiš.
Jao, i vrnim se ja sutra dan. Отидем у радиото. Аз се изберем в школа, но не вече. И спокойно остави. И ти ми като ромбах в къщи. Лаши, да.